U Srbiji neprestano slušamo o beloj kugi koja vlada. Prema poslednjem popisu, broj građana Srbije smanjio se za više od 370.000 ljudi, što je sveukupno kao kada bi nestao grad veličine Niša. Šta država radi da ohrabri rađanje? Razgovaram sa predsednicom Udruženja roditelji Gordanom Plemić. Dobar dan i hvala vam što ste s nama. Dobar dan. Za poslednjeg dana najviše se govori o odredbi zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju po kojoj je predviđeno da se majkama sa jednim, dvoje ili troje dece prizna poseban staž na konačan obračun visine penzije. Sad, primjena ove odredbe odložena je do 2032. Kakav signal je time odaslat? Da. Pa odloženo je do 2032. godine za majke koje imaju jedno ili dvoje dece. A za majke koje imaju troje dece je apsolutno ostalo sve isto. Tako da mislim da je negde u odnosu na ove majke koje imaju jedno i dvoje dece, to onako negde najmanju ruku rečeno diskriminacija prema njima. Kada znamo da nam negde je najveći problem to prvo i drugo dete, odnosno da se parovi, majke ili parovi zajedno odluče da imaju decu, nekako prvo dete, a drugo posebno je vrlo teško, mi im nekako opet sada ovim šaljemo signal da oni i dalje nisu na nekom sigurnom terenu. Iako ova cela mera, odnosno za taj poseban staž, nije negde, ne znam, nekako podsticajna, ali u svakom slučaju sada ovom odredbom da se odloži do 2032. za majke sa jednim i dvojem dece, jednim ili dvoje dece je svakako diskriminacija u odnosu na... Sad, da li ste do sada čuli neko objašnjenje za ovakvu odluku? Ne. Zašto se 15 godina pomera? Da, baš je... Primena zakona koja je 2015. usvojena. Jeste, da. Ja nisam nigde pronašla, niti sam uspela da saznam objašnjenje zbog čega je to tako. I sada kad mi pogledamo, 15 godina je stvarno jedan dalek period, posebno kad kažete 2032. I mi, ne znam sada, jedna majka koja može to da gleda tako, mislim, šta će uopšte da bude sa našim penzionim sistemom i kako će to da funkcioniše i šta uopšte ova cela priča znači. Znači, nismo dobili nikakvo objašnjenje zbog čega je to baš tako i zbog čega je za majke koje imaju troje dece ostalo da se računa kao poseban staž i dalje, a za njih da je odloženo do 2032. Sad, gradativno nam se povećava gornja granica za odlazak u penziju. Da li će majke 15 godina od sada, kada im se na staž bude dodalo 6 ili 12 meseci, uopšte osjetiti ovu odredbu? Pa mislim da ne, zato što, mislim, da i neće, zato što koliko sam ja shvatila za majke sa jednim detetom, to će biti... 6 meseci, za majke sa dvoje dece 12. Da, to je nekih 3-5% na ukupnu penziju koju će oni imati. Mislim da to nije neki velika promena u odnosu na novac koji oni već bi dobijali. Tako da i zbog toga kažem da to nije neka velika podsticajna mera i da nekako se uvek ode vodenica na neku drugu stranu, a mi negde iz Udruženja roditelji stalno apelujemo koliko je važno da brinemo se sada o ovoj deci, ovim roditeljima koje imamo trenutno i da napravimo neku sigurnu klimu i sigurnost za one koji tek treba da se odluče za prvo, drugo dete. Da li mislite da će se ova tema otvoriti u javnosti, da ona interesuje roditelje, da li interesuje majke? Da li mislite da će se tražiti neka vrsta pritiska da se promeni ova odluka? Pa možda i hoće, zato što negde većina majki nije ni razumela u startu šta to znači. Neki od njih su mislili da se može ići ranije u penziju pa da vam se dodaju godine. Vremenom je postalo jasno da to nema veze sa tim, nego samo će da im bude dopuna kao da su radile još 2 godine plus. Tako da, mislim da ih zanima. Zanima ih sve zato što nekako stalno imamo rezove, neke rezove kada su u pitanju roditelji i kada su u pitanju deca, a nekako jako puno pričamo o beloj kugi, o podsticaju, o rađanju, o tome kako se treba rađati, a stalno imamo, nekako dobijamo signale o nekim rezovima koji se tiču roditelja i njihovog svakodnevnog života i svakodnevnog života te dece. Koliko je ova tema uopšte važna kada govorimo o borbi protiv bele kuge?
Mnogo širi pojam je. Da, da. Pa jeste, sve je važno negde i nekako se, čini mi se da samo nekako puno pričamo o tome i stalno se nekako vrti u medijima, a suštinski neke stvari ostaju iste. Kada je posticaj rađanja u pitanju i roditeljstvo, meni, po nama, negde u udruženju roditelji i kada pričamo sa roditeljima, jako su bitne neke druge teme, kako da vam kažem, bitni su vrtići, kako da upišem dete u vrtić, kako ako imam jedno, kako da se odlučim na drugo kad im se ovo jedno ne mogu da upišem u vrtić. A onda posebno ta priča sa vrtićima da sva deca treba da idu u vrtić bez obzira da li su im roditelji zaposleni ili nisu. Kada vodite dete u dom zdravlja, radno vreme žene, da li može da ima smanjeno radno vreme, rad od kuće, šta se dešava sa jednom ženom kada ode na porodiljsko bolovanje, kako, gde se ona vraća i na koje radno mesto se vraća. To su sve teme o kojima trebamo da vodimo račune i na kojima treba da se radi zato što su one važne. I jedino kada te neke stvari, kada promenimo i kada napravimo, to naravno nije ni brzo, to nije ni lako, ali treba krenuti i dati signal da se stvarno na pravi način brine o deci i o majkama u ovoj zemlji. Sad, mnogi signali su već bili odaslati, mnoge stvari su krenule pa stale. Kako ocenjujete druge mere i inicijative za popravljanje demografske slike? Između ostalog imamo ministarku bez portfelja u sadašnjoj i u prethodnom sazivu vlade koja se između ostalog bavi i demografijom. Imali smo priču o ukidanju PDV-a na bebi opremu pa vraćanju PDV-a uz povraćaj i dokazivanje sa fiskalnim računima. Imali smo lokalne priče o besplatnim udžbenicima koje više ne postoje. Imamo priče o vrtićima. Mnoge lokalne samouprave govore o tome da više neće ulagati u javne vrtiće nego subvencionišu privatne. Koji su vrtiće? U kom pravcu sve to ide? Da, sve to nekako krene i napravi se nekako cela priča oko toga i onda posle bude nekako, ne mogu da kažem ništa, ali se mnogo zakomplikuje i nekako nije to u stvari kako je krenulo od samog početka. Ili je zahteva energiju, ideju? Pa zahteva onako dosta energiju u stvari i dobru volju i način i razmišljanje. Nekako se mi uvek dođe, nekako uvek kažemo nema dovoljno novca, ali postoji jako puno mera koje ne zahtevaju možda tolike novčane naknade, ono što bi koštalo državu, nego samo jedna dobra volja da se napravi makar sigurna klima, pa onda da idemo negde dalje polako jednu po jednu stvar. E sad, nešto što jeste sigurna klima, što nemaju mnoge države, s druge strane, u razvijenim zemljama Zapada Evrope koje posmatramo kao uzor kome težimo, ne postoji mogućnost da roditelj do 11. detetog meseca odsustvuje sa posla uz 100% naknade. Ako je u pitanju neka tekovina socijalizma, da li mislite da ćemo uspeti da je očuvamo i kako bi eventualno smanjenje tih prava već decenima ostvarenih uticalo na naše navike i na naš odnos prema roditeljstvu? Pa i to se sve menja polako. Mislim, menja se, evo, mi imamo sada jako puno žena koje se vraćaju na posao pre isteka njihovog zakonskog roka, znači godinu dana. Prosto se vraćaju zato što im je to važno da očuvaju svoje radno mesto i da ne ispadnu, kako da kažem, iz tog nekog kruga u kojeg su jedva došle. Pa onda imamo preuzimanje tata, znači na pola tate, porodiljsko odsustvo. Neke stvari se polako menjaju i mislim da će to da se menja i kod nas. Neke žene prosto i ne žele da budu celu godinu kod kuće, neke žele, ali to jeste za većinu žena jedna dobra mera, znati da je 100% plaćeno odsustvo, ali, kažem, jako veliki problemi nastanu kada se vrati na posao. Tako da mislim da ona nije nekako mirna tih godinu dana u smislu, dobro, ja sam sad godinu dana na porodiljskom, primam 100% platu i sada kada se vratim nastavit ću tamo gde sam stala. Vrlo često imamo pritužbe da žene kada se vrate na posao da dobiju niže radno mesto, samim tim je to i niža, odnosno manja plata, što njima predstavlja jako veliki problem, a imamo jako veliki broj otkaza. A naravno, a posle tek dolaze one priče bolovanje zbog dece i tako dalje, koliko to poslodavac može da toleriše i da li to toleriše. Gordana Plemić iz Udruženja roditelja, hvala vam što ste bili gost. Hvala i vama na pozivu. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.